Zdravo svima, moje ime je Estera. Ja sam Denis i ovom prilikom želimo kratko da vam ispričamo nešto o nama i o tome kako smo mi postali hranitelji. Mi smo u braku već 7 godina, a o hraniteljstvu i osvajanju smo pričali na početku braka, samo što nismo znali tačno kada zakoračimo u to, ali smo bili sigurni da je to ono što želimo. Pre nego što smo odlučili da se bavimo hraniteljstvom, imali smo dosta aktivan život, pošto se bavimo komponovanjem moderne muzike i radom sa mladima. Dosta smo putovali po Srbiji, a i šire, i uživali smo u našem bračnom životu. Mislim da nam je odskočna daska za hraniteljstvo bila jedna devojčica koja se pojavila u našem životu tamo negde u 2. godini braka. To je bila devojčica koja je živjela u našem selu sa tatom, sa maćehom i njenom decom, u kući koja nije imala vode, koja nije imala struje i uslovi su bili stvarno katastrofalni. Dolazila je zima, tako da smo se mi dogovorili sa njenim tatom da dođe kod nas da živi preko zime. Tako da bila je kod nas jedno 3 meseca. I u tom periodu smo mogli da vidimo šta znači hraniteljstvo. Devojčica nije znala apsolutno ništa. Te godine je krenula u zabavište. Ona je sad završila 3. razred osnovne škole i odličan je đak, živi sa mamom, sa dedom i bakom u obližnjem selu i često dolazi kod nas. To je bila prva prilika gdje smo mogli da pokažemo ljubav na delu. I nas dvoje verujemo da je Bog stavio u naše srce tu ljubav prema ljudima koji su u potrebi. I odlučili smo da sve što imamo, što smo dobili od Boga u ovom životu, želimo da podelimo sa drugima. Ne samo mi da živimo nekakav udoban život dok drugi ljudi oko nas nemaju šta da jedu, nemaju gdje da se okupaju, nemaju gdje da se ugreju. Tako da znamo kako je to imati, znamo šta je to i nemati i želimo da blagoslovimo druge ljude sa onim što mi imamo. Sjećam se jedne večeri, nisam mogla da zaspim, samo sam plakala i razmišljala sam o deci koja u tom trenutku nemaju apsolutno nikoga, ko da ih zaljubili, ko da im da sigurnost. I te misli su samo bile u mojoj glavi i Denis se tu probudio i pitao mene pa šta ti, šta se dešava, i kažem ja njemu, rekao mi moramo da ih uzmemo. Kažem koga? Pa rekao decu. A on pa koliko? Rekao mnogo. I kaže on dobro, mislim da nije ni bio svestan šta je rekao, ali to je nekako bio naš početak. Posle toga je ostalo samo čekanje, ja nisam htjela da vršim neki pritisak na njega, zato što sam htjela da i on bude spreman za to. U međuvremenu ja sam čitala, tražila po internetu informacije o hraniteljstvu, gledala videa i sve ostalo. Krajem 2016. godine sedeli smo u dnevnoj sobi i samo sam rekla Denisu, Denis, ja mislim da smo mi spremni. I on je samo odgovorio i ja mislim, ja još slušam da li sam ja njega dobro čula ili ne, ali da, to je bio početak našeg putovanja da postanemo hranitelji. U julu mesecu smo počeli da prikupljamo dokumentaciju i to je trajalo jedno mjesec dana. Moglo je to i brže, ali eto, mi smo tako polako sve odradili. U suštini sva dokumentacija može da se dobije besplatno, samo treba da se naglasi da je za hraniteljstvo. Samo na jednom mjestu smo plaćali. Da, u SUP-u, mislim da je to papir koji je dokaz da nije optužnica podignuta. I onda u avgustu, početkom avgusta smo otišli u Bačku Palanku da odneli smo sve papire. I onda je počeo proces čekanja. Čekali smo jedno mjesec dana, ali to nije za svakog isto, znači to je u našem slučaju. Posle mjesec dana, početkom septembra, su nas nazvali iz dečjeg sela i rekli su nam da možemo da dođemo na razgovor. Onda je usledio razgovor sa pedagogom, psihologom i na kraju, posle nedelju dana, je došla socijalna radnica kod nas kući da pogleda da li imamo sve uslove za to da uzmemo decu u hraniteljsku porodicu. Nakon toga su nas obavestili da treba da prisustvujemo obuci koja je obavezna za sve koji žele da se bave hraniteljstvom, koja se održavala u dečjem selu i u našoj grupi je bilo oko 20 možda ljudi, što bračnih parova, što pojedinaca koji su odlučili da se bave hraniteljstvom, i to je bio onako jedan zabavan period za nas. Prolazili smo sve teme koje su bitne i koje se tiču
hraniteljstva, od dečjih prava do dečjih potreba, do naših strahova, naših emocija. Stvarno je onako sveobuhvatna obuka i jako korisna. Mislim da je trajala mjesec i po dana. Svakog utorka i svakog četvrtka, 2 puta nedeljno smo tamo odlazili. 11 viđenja smo imali i nije bilo onako striktno, ali trebalo je prisustvovati što više tamo. I posle svakog tog predavanja smo, supruga i ja, pričali o toj temi, imali smo i domaće zadatke, onako bilo je kao da smo se vratili u studentske dane i bilo je stvarno zanimljivo. Sebe smo preispitivali koliko toga znamo i koje su naši strahovi, koji su naši motivi, i to je stvarno onako jedan proces da preispituješ sebe, da li stvarno želiš da se baviš hraniteljstvom, da li si stvarno za to, da li ti to želiš, da li ti to možeš. Posle obuke rekli su nam da sad je samo period čekanja i oni vrše procenu da li smo mi podobni da budemo hranitelji ili ne. Ako jesmo, onda čeka se ta potvrda za rad i rekli smo da će to verovatno biti početkom nove godine, a mi smo s obukom završili sredinom novembra, tako da mislili smo da još imamo vremena da se pripremimo za sve to. To nije bio slučaj kod nas, nas su zvali već posle nedelju dana, a za mjesec dana su 2 devojčice došle kod nas kući, ali to je priča za sebe i o tome možete da čitate na našem sajtu. Potreba za hraniteljskim porodicama u Srbiji je velika. Ima mnogo dece kojima je potrebna zdrava porodica u kojoj mogu normalno da rastu, da dobijaju ljubav, sigurnost i sve ostalo što im je potrebno. I zbog toga želimo da ohrabrimo mlade bračne parove koji imaju želju da ulepšaju nekome život, da to urade tako što će podeliti svoj život i sve ono što imaju sa decom i koje su u potrebi. Ovo je nešto najbolje što možete uraditi u svom životu, jer ćete tako obogatiti ne samo njihov život, nego i svoj. I uvijek je bolje davati nego primati, tako da postanite hranitelji. Postanite hranitelji. Ćao! Ćao!